To su ovi temelji za stubove. Stubovi bi trebalo uskoro da stignu, a za nekih 20-ak dana bi trebali i ovi lampioni. Dakle, tu je malo sporija isporuka. Pričali smo Minel Shredder. Sve se to radi u Belgiji, pa dok se radi se isključivo po nabavci, dakle toga nema na lageru. Ali kažem, trebalo bi negdje do polovine maja bi trebalo da i taj deo počne da svetli. Da i taj park bi dobio neku formu već završenu. Da, on će izgledati ovako. Upravo, evo, uskoro ćemo i kositi ovu travu, dakle to je ta forma, dolaze lampioni, klupe, kante za otpatke i otprilike je to.